papagaju Ari, koji nam je priredio svojevrstan show program u Knez Mihajlovoj ulici, a koji je zabeležila naša kamera. Imamo ekskluzivan intervju sa pomoćnikom ministra poljoprivrede Nenadom Katanićem, sa kojim smo razgovarali o kinološkim temama. Zahvaljujemo se Huseu, modnom ateljeu Incognito i Akademiji Purity. Uživajte u narednim minutima. Pozdrav, dragi gledalci. Nalazimo se u Knez Mihajlovoj po ovom prelepom idiličnom danu. I pored mene je Damir, koji se inače bavi reptilima, ali trenutno je ovde s nama ovaj preslatki gospodin Hans. Zdravo, Damire. Pozdrav svima i vama i gledalcima kraj malih ekrana. Moje i Hansovo ime. Hans je toliko prelep. Odakle tebi on? Pa zapravo on je naša prva ptica, obzirom da se ceo život bavimo životinjama, ali naša prva ptica, to jest ove vrste. On je rođendanski poklon moje ćerkice Maše, koja ide mojim stopama, i za njen 9. rođendan, tačnije od prošle godine, 11. jula je kod nas. Tada je došao sa punih 35 dana kod nas. Znači bio je pile, bez perja, bez ičega, mi smo ga ručno odhranili i tako. Reci mi, molim te, odakle on poreklom? Odakle potiče njegova vrsta? Pa Južna Amerika, prašume, tako, kao i sve ostale tropske životinje, uglavnom. Indija, Azija. Koja je njegova neka specijalna veština? Pa on je inače jedinstven po tome što radimo slobodan let sa njime. Kada kažem slobodan let, mislim na od malo pre, što ste uspeli na svu našu sreću da zabeležite. I nekolicina odgajivača ovih vrsta, koliko sam uspeo da istražim, radi slobodan let sa svojim pticama, ali Hans je jedan jedini za sada kogo sam uspeo da pronađem na YouTube-u, na Google-u, koji radi slobodan let, znači van vidokruga i van prirodnog okruženja, kao što je, na primjer, ovde tržni centar Rajićeva, i koji se uspešno vraća. Dakle, to nam govori o velikoj njegovoj spretnosti, povezanosti pre svega, i kvalitetnoj dresuri i kvalitetnom uopšte načinu života kod nas u zatočeništvu. Govori o tome da je ptica presrećna i da je vezana za nas i da smo veoma kompatibilni. Tako i delujete kao savršen par. Vaša ćerkica, pretpostavljam da ga obožava. Jeste, i to mu je inače prva reč, pošto su ove ptice poznate po tome da imaju jako veliki fond reči. Prvo što je naučio da kaže, to je bilo Mašo. To je tako prelepo. Mašo? Ne, on bi da gricka. On bi malo mikrofona, ali ne može mikrofon. Reci mi, molim te, kakve su reakcije ljudi kada ga vide? Pa reakcije su fenomenalne. Mislim, obzirom da sam navikao na raznorazne reakcije, jer ceo život se bavim životinjama i javnim izlaganjima, ali u odnosu na zmije isto su reakcije bile fenomenalne, ali masa je bila podeljena, znate. Neki se plaše, neki ne, ali što se tiče Hansa, on je generalno osvojio jako širok auditorijum. Ja mogu samo da se složim da je on jedan veliki šarmer. Iskreno, većeg nisam skoro videla. Damire, ako bi se mi ikada odlučili da imamo ovakvu pticu za kućnog ljubimca, koga treba da kontaktiramo? Pa, nekog kompetentnog, tako da na raspolaganju sam, slobodno me kontaktirajte. Inače, najmanji je problem doći do kućnog ljubimca. Bitno je da taj ljubimac bude legalan i bitno je da vi budete spremni za njega. To jest dobro potkovani, da ne biste kao mi učili sve u hodu i pravili neke početničke greške. Tako da slobodno me kontaktirajte i nećete biti ni prvi ni poslednji, na raspolaganju smo svima. I to je što se tiče toga. Hvala ti puno, Damire. Ako se nađete u Knez Mihajlovoj, nemojte slučajno da propustite priliku da pomazite ovog preslatkog papagaja, ili još bolje da ga držite na ramenu. Ili na glavi. Ja sam Marija i ovo je Pet Friendly. Za halapljive, za izbirljive, da zasjeti čak i vuka. Svi psi žele isto, mnogo svežeg mesa.
Platinum. Sa najmanje 70% svežeg mesa, brižljivo ukrčkano u sopstvenom saftu, poručite odmah na www.platinumserbia.rs ili potražite u najbližem pet shopu. Platinum, jer psi najviše vole sveže meso. Ekipa emisije Pet Friendly nalazi se na jednoj lepoj kinološkoj manifestaciji na kojoj razgovaramo sa našim poznatim međunarodnim kinološkim sudijom Nenadom Katanićem o tome šta je sve potrebno da pas posjeduje da bi dobio najvišu ocenu. Vidite, za svaku rasu Međunarodna kinološka federacija je propisala standarde. Prosto matične zemlje su odredile koji su to kriterijum da bi jedan pas se uopšte računa da je pripadnik jedne rase, da pripada toj rasi. Znači, mi kao sudije prosto svaku pojedinačnu jedinku, svakog psa merimo sprem tog kriterijuma, sprem tih standarda i ocenjujemo vrline i mane. Prosto morate uvažiti i uzrast psa, vremenske prilike i tako dalje i na osnovu toga vrednuju se vrline i mane i donosi se odluka koji je pas tog dana najbolji. Nekoliko kategorija, mladi psi naravno tolerišemo neke mane, čvrstinu, pokret i tako dalje. Kod odraslih pasa očekujemo da oni budu u punom sjaju, punoj snazi, čvrstini i onda određene mane i ozbiljnije verifikujemo, odnosno ocenjujemo i na osnovu toga ih rangiramo. Kakvog su eksterijera generalno psi koji se takmiče na našim izložbama? Pa generalno odlična kvaliteta, u skladu sa pravilima i standardom. Kao što sam rekao, mi te sve pse rangiramo, ocenjujemo. Na pojedinim izložbama imate priliku da ocenjujete izuzetne jedinke, izuzetne primjerke, da je jako teško doneti odluku, prosto samo nijanse odlučuju o tome koji je pas tog dana najbolji, a imate izložbe gde i nema, pojedinih rasa uopšte nema, nisu zastupljene ili taj kvalitet nije zadovoljavajući. Prosto u situaciji kada morate da razmišljate i o organizatoru, da jako teško danas organizovati izložbu sa velikim brojem pasa, onda ponekad morate za početnike, za ljude koji vidite da su tek ušli u kinologiju i da ne znaju određene stvari, morate imati razumevanja, pomoći im sa savjetima i sa nekim kritikama, blagovremeno i na dobar način kako bi to na vreme otklonili i kako bi bili pravi kinolozi posle. A gde je mesto domaćih pasa u odnosu na inostrane pse? Pa srpska kinologija može se pohvali sa izuzetnim rezultatima i kako u Evropi, tako i u svetu. Imamo sjajne primjere u većini rasa na svjetskim, na evropskim prvenstvima, na klubskim izložbama za pojedine rase. Naši psi uvek zauzimaju visoke pozicije, naši vlasnici mogu time da se ponose i broj legala koje prijavljuje Jugoslovenski, odnosno Srpski kinološki savez, nekada JKS, prosto jeste za ponos. Hiljade štenaca svake godine, vrhunskih pasa i titul evropskih, svetskih pobednika, klubskih pobednika govore da srpska kinologija ide pravim putem i da postoji određeno znanje i volja da se ta kinologija napredi. Vi ste pomoćnik ministra poljoprivrede u vladi Srbije, pa me sada zanima čuveno pitanje pred godišnje odmore. Kada će biti ukinut titar test? Pa to pitanje boli, uslovno moram da kažem, boli sve naše kinologe i svi koji se bavimo ovim poslom i koji putujemo po svetu vodeći naše ljubimce, imamo taj problem. Srpska strana, odnosno Ministarstvo poljoprivrede preko Uprave za veterinu je do sada uradilo sve ono što je bilo potrebno da bi otklonili taj nedostatak i taj problem rešili. Međutim, trenutno, da kažem, loptica je na strani Evropske komisije kod ljudi koji se bave tim poslom i ja očekujem da posle praznika ponovo intenziviramo razgovore po tom pitanju kako bi otklonili određene nedostatke, pre svega u razgovoru. Znači, od ovog momenta sa
siguran da ne postoji nijedan problem kada je u pitanju srpska veterina, kada je u pitanju nešto što mi do sada nismo radili, nego jednostavno mogu da kažem ažurnost ljudi koji se u Evropi bave tim poslom. Oni svakodnevno imaju gomilu problema, gomilu posla, tako da moramo biti malo strpljivi, ali na nama je zadatak da istiskamo i da što pre taj problem rešimo. Naši kinolozi, naši vlasnici pasa zaslužuju da bez problema i ravnopravno kao svi ostali svoje pse transportuju svuda po Evropi i da se ravnopravno takmiče i kao do sada pobeđuju. Hvala vam puno na razgovoru. Hvala vama. Dobar dan. Pozdrav naravno gledalcima emisije Pet Friendly. Danas ćemo direktno sa terena, s obzirom da je krenulo lepo vreme i da su temperature visoke, dati jedan korisni savjet za vlasnike ljubimaca koji vole da se voze naravno u automobilu kao što su Kika i Žika. I evo nas sada nastavak priče o savjetu, s obzirom da je došlo lepo vreme i visoke temperature. Vožnja ljubimaca u automobilu treba da bude svesna, odnosno trebaju vlasnici da obrate pažnju. Znamo da često stanu na minut ili dva i do pekare, do prodavnice i ostave pse u automobilima. Čak i ako je klima radila, treba da obratite pažnju da ih ne ostavljate u automobilu, jer temperature u automobilu često i za par minuta porastu i za više od 10 stepeni i pas može da doživi toplotni udar. Ostavljajući, kažem, do pekare ili prodavnice najčešće su te situacije. Znamo da to nije najčešće taj minut, nego ostanete i duže i ukoliko planirate da sa vašim ljubimcem krenete, a imate usputne stanice, ili ih izvedite, sada sve više prodavnica vodi računa o tome, čak često je obezbeđeno kamerama, mesta gde možete da zakačite, gde možete i da ih vidite dok ste unutra i na to, kažem, treba obratiti pažnju. Takođe, jedan savjet, s obzirom da je lepo vreme i idu sezona godišnjih odmora, vlasnici pasa naravno vole da svoje ljubimce vode na godišnje odmore i da oni ipak provode vreme i to vreme zajedno. Treba da znaju da čak i pri putu napravite pauzu, kao što vi, tako i njima treba pauza i tamo kada stignete na odredište isto vodite računa o tim izlascima na pumpi, ne ostavljate ih u automobilima, jer da kažem, temperature u kolima mnogo brzo skaču, čak i ako je klima radila, ugasite auto, mislite da je on hladan, nemojte to da radite, vodite ih sa sobom, s obzirom da ste krenuli na godišnji odmor, naravno, vodite ih svuda sa sobom i to je neki savjet. Naravno, što se tiče ishrane, pridržavajte se standardne ishrane, ono je svakako je pitanje koliko se pas kreće, koliko se troši, shodno tome i regulišite ishranu i kao i za kraj, kao i uvek, sve što se tiče husea i huse hrane možete da pogledate na našem sajtu www.huse.rs, da se informišete, da pozovete na brojeve telefona ukoliko vam treba neki savjet. Naravno, ja svoje pse ne ostavljam u automobilu, oni uvijek idu sa mnom na isporuke i kada idu, kada je vreme zgodno i kada imamo kratke isporuke po kućama, onda oni idu sa mnom i mogu i da izađu i da se poigraju sa drugarima i praktikujte i vi. I naravno, za kraj, ne zaboravite da vaše ljubimce čuvate i pazite na godišnjim odmorima, lepo se provedite, ne zaboravite neophodnu dokumentaciju koja je potrebna za prelaz preko granice ukoliko idete u inostranstvo i naravno koristite Huse hranu, odnosno hranite vaše ljubimce zdravo Huse hranom. Pozdrav i prijatno!
jedna veoma dobra vest za sve vlasnike ljubimaca, kućnih ljubimaca, kao i za naše kuće, kao i za sve one koje brinu o životinjama i koji žele da pomognu ili pronađu izgubljene kuće, mace. Kažite nam o čemu se zapravo radi. Ovde se radi o mogućnosti kada vlasnik izgubi psa, znači neko pronađe tog psa, da odmah sazna podatke o tom vlasniku, odnosno da ga pozove u najbržem mogućem vremenu. Dovoljno je samo da prilikom čipovanja, znamo da su svi vlasnici pasa u obavezi po zakonu da mikročipuju, da obeleže mikročipom svoje ljubimce, dovoljno je samo da prilikom obeležavanja potraže od svog veterinara da obeleži, odnosno da im uz mikročip daju i privezak koji sadrži na sebi QR kod koji je vezan sa tim mikročipom. Na tom QR kodu se nalaze svi podaci o vlasniku, o psu, broj mikročipa, ime psa, ime vlasnika, broj telefona i adresa vlasnika. Svi građani, odnosno svi vlasnici ljubimaca imaju na svojim mobilnim telefonima, sad svi imaju smartfonove, imaju kameru koja očitava QR kod. Odnosno, ukoliko nemaju, dovoljno je da skinu aplikaciju QR kod skener i kada vide psa izgubljenog psa sa tim bedžom, dovoljno je samo da očitaju taj QR kod i na ekranu će se pojaviti podaci i broj telefona vlasnika i odmah pozovu vlasnika. Znači, hoćete da kažete više ne moram da idemo kod veterinara, ja recimo ukoliko nađem izgubljenu kuću na ulici, mogu to da uradim samo uz pomoću aplikacije sa telefona, Google aplikacije, da nađem vlasnika i da ga pozovem direktno. Tako je. Ranije je bilo neophodno da ukoliko nađete psa da ga vodite kod veterinara, najbližeg veterinara. Sad, da li će svako to uraditi? A šta ako nađe psa u 10-11 uveče kad nema nijednog veterinara? Da li će čuvati tog psa do ujutru ili će ga pustiti kao u principu, možda neko to drugi uradi. Sada to nije neophodno, sada može u roku od 5 minuta samo da očita bar kod, odnosno QR kod i da dobije sve podatke o vlasniku, tako da vrlo brzo, već smo imali slučajeve da se izgubljeni ljubimci nađu u roku od 15 minuta. Znači, a znamo svi da sa protokom vremena je sve manja mogućnost pronalaska psa, jer on kad potrebno da prođe neki 15 minuta, kad i pas shvati da mu tu nema vlasnika, onda krene da on traži vlasnika, vlasnik traži psa i odluta. Tako da je što više vremena prođe, manja verovatnoća da će se naći. Ovako, čak i ako odluta na drugi kraj grada, nekoga pronađe, očita QR kod i odmah pozove vlasnika. Znači, treba napomenuti da je to potpuno besplatna usluga i za veterinare i za vlasnike. Svakako čipuju pa čipuju. Znači, Samo sekundu, znači potrebno da mi odemo kod veterinara i kada čipujemo kuću da tražimo i taj bedž, privez. Tako je. Ništa drugo. To stavite kao privezak na ogrlicu i potpuno ste mirni. Koliko veterinara kod nas u Srbiji nudi takvu uslugu? Pa, oni imaju mogućnost svi. Znači, kažem, njima je to besplatna usluga, samo je pitanje dobre volje, ne vidim zašto ne bi to koristili. Ukoliko zaborave, znamo da su veterinari zauzeti, desi se da nekad zaborave, vi kao vlasnik samo treba da ih podsjetite da im tražite taj bedž. Evo, ovim putem da pozovemo i sve veterinare, naravno da se uključu u ovu akciju i da budu spremni da imaju privezak kod sebe. A kažite mi kako veterinari da dođu do tog privezka? Velika većina veterinara već ima naše mikročipove, odnosno mikročipove koje distribuira kompanija Superlab, a u pitanju su mikročipovi francuske kompanije Real Trace. Novo na tržištu su bedževi sa QR kodom. Veterinari koji nemaju mikročipove, dovoljno je da pozovu kompaniju Superlab i dobit će mikročipove i dodatno bedž sa QR kodom besplatno. Znači, nema dodatne naplate. Ista je cena mikročipa, samo se dobija dodatno bedž sa QR kodom. Hvala puno što ste došli na ideju za takav proizvod. Evo, mi ovim putem pozivamo sve veterinare da pruže ove usluge svojim korisnicima, a naravno vi korisnici, ljubitelji kućnih ljubimaca, kada dođete da čipujete svog ljubimca, tražite, insistirajte i na bedžu, zato što je, kao što vidite, veoma koristan.
Poštovani prijatelji Platinum tima Srbija, želimo danas da vas upoznamo i sa činjenicom da osim odgovornog vlasništva dajemo nesebičnu podršku i odgovornom uzgoju i odgajanju pasa. S tim ciljem podržali smo elitnu specijalizovanu izložbu rase Doberman, Doberman Champion Cup 2018 u dvorcu Fantast. Osim domaćih, a svetski priznatih odgajivača, svoje izložbene i priplodne pse doveo je veliki broj cenjenih odgajivača Dobermana iz još 12 evropskih zemalja. Ove godine u martu družili smo se i podelili naša znanja i iskustva sa odgajivačima i na najvećoj kinološkoj manifestaciji u Srbiji, internacionalnoj izložbi svih rasa, CACIP Beograd. Srećni smo jer si jedan lep broj visoko kvalitetnih i zdravih pasa koji su ostvarili ili upravo ostvaruju velike evropske i svetske rezultate hrani Platinum hranom. Svim odgovornim odgajivačima stojimo na raspolaganju. Pozdravlja vas vaš Platinum tim Srbija. Za halapljive, za izbirljive, da zasjeti čak i vuka. Svi psi žele isto, mnogo svežeg mesa. Platinum, sa najmanje 70% svežeg mesa, brižljivo ukrčkano u sopstvenom saftu. Poručite odmah na www.platinumserbia.rs ili potražite u najbližem pet shopu. Platinum, jer psi najviše vole sveže meso. Završena je 71. epizoda emisije Pet Friendly. Hvala vam što nas pratite, a takođe zahvaljujemo se i Huseu, modnom ateljeu Incognito i Akademiji Purity. Do sledećeg viđenja, veliki poljubac!